U svim godinama mojih putešestvija i putovanja diljem zemlje naslušao sam se raznih stvari. Ni u sebi ne mogu pobrojati koliko sam mitova čuo, koliko usta se klelo da je neka legenda istinita. Čini mi se da svaki kraj ove naše lepe zemlje ima neku svoju strašnu istinu o kojoj se ne govori mnogo ili barem ne glasno. A kada ste usamljeni putnik, godi vam tuđi glas, ma o čemu govorio i ma šta vam pričao. Nije da sam verovao, ali prijalo je ušima. Spavao sam i po kafanama, birtijama, po štalama i senicima, u predsobljima tuđih kuća, u čardacima ili čak pod otvorenim zvezdanim nebom. I nikada se nisam plašio, ničega, osim divljih zveri koje bi me mogli iznenaditi. Nije ni to život za svakoga, jer težak je hleb kočijaša putnika. Tako su nas zvali. Moj život se svodio na to da sedim na kočiji, držim uzda u rukama i putujem. Da brinem o konjima i da ih čuvam kao što oni čuvaju mene. I nema kuda nismo prošli i kuda nismo stigli. Tako smo moji vranci i ja jedan dan krenuli ka novom selu. Tamo je postojala farma za čije sam potrebe prevozio neke zalihe. Dalek put je bio preda mnom, ali dobro su plaćali. Vlasnik te farme bio je ugledni gospodin koji je posjedovao germansku tačnost. Njemu je više od svega bilo važno da se dogovorene zalihe dostave tačno na vreme. Za mene je čuo od jednog prijatelja. U mom poslu svi znaju ko je Rade Gige Nikolić i da uvek dolazim na vreme osim ukoliko se baš velika nesreća ne ispreči. Ponuđen mi je dobar novac da što pre krenem ka novom selu. Očekivao me je put od neka dva dana, iznadoh od samog početka da ću vrlo malo odmarati. A i takav sam čovjek. Šta ima da odmaram kada me posao čeka? Nema tu mirnog sna. Ali zato kada završim, pa naplatim svoje. Onda volim da se ispružim i spavam ceo dan ako treba. Ti snovi su mi najslađi. Govorili su o meni, zapravo spevali nekoliko reči. Kočija Radetova sve je bliže, opet Gige na vreme stiže. I voleo sam to. No, da se vratim na početak priče. Da sam ikada verovao priče o raskršćima, utvarama, vešticama, o ukletim drumovima, kafanama i sokacima, pa ja bih umro od gladi. Skapao bih poput pseta. Jer nikuda ne bih ni stigao. Ako pitate narod, ovdje je svaki put uklet. Svako selo ima pritajeno zlo koje čuči i vreba. Jer možete misliti, tu je neko umro, pa se zalutala besna duša, zapatila i zarobila. Vidite, nije Gige budala. Znam ja gdje živim i verujem u duše, tako mi Gospod pomogao. Ali ovu zemlju i ove narode su brojna carstva napadala. Ubijalo nas je kad je htelo, spaljivali, nabijali na kočeve, zatrpavali žive i svašta nešto. A više nas je mrtvih no živih, pa naravno da svaki metar ove crne zemlje kosti nekih mučenika krije. Zato ne verovah da postoji nešto ukleto, jer ako bi postojalo, a ja sam onda rođen ukleto. I tako, slušah al ne verovah, a i moje oči ne videše ništa. A sad, da se vratimo na moj put ka novom selu. Gegamo se moji vranci i ja, ne odmaramo. Kanim da stignem na vreme pa da sutra opet naplatim neku dobru turu. Jer vidite, ljudska usta mogu biti pogana, ali mogu biti i glasnije od udara groma, te sam stoga držao do svog imena. Znali su za Gigeta i tamo gde nisam bio. Sabajle sam krenuo i čitav dan stao nisam. Ipak, beše to neko kasno jesenje doba. Dosadna kišica sipila, magla se spustila, a drhtavica sve joj poljubim, kroz kaput u kosti i dušu ulazi. A hladnoća i zebnje umore čoveka, ogladne. Znao sam da moram negde odmoriti kada padne noć. Tako idem i negde pred sumrak sretnem jednog seljaka. Vraća se od nekud sa budakom na ramenu.
Stariji čiča, ali žilav, vidi se. Zaustavim konji kočiju, te ga pita. Pomoz Bog, starino, moram te upitati. Ima li negde u blizini mesto na kojem bih mogao da zanoćim noćas? Dugo putujem, a još toliko puta me čeka, pa su mi skrovište i san neophodni. Bog ti pomogao, sinovac. Al moram ti reći, nemaš ti ovde ništa u blizini. Kod mene te ne mogu, puna mi kuća čeljadi. Nego, deder, reci ti meni, kuda si se uputio? Idem u Novo Selo. U Novo Selo? A meni se sestra tamo udala. Često sam odlazio te, stoga znam prečicu do tamo. Mogu ti reći put, ali moram da te savetujem, sinovac. Noću nikako ne idi tim putem. Prvo odmori negde, pa ujutru kad svane ti pođi. Stićeš pre nego što si kanio. Au, čiča, pa Bog ti zdravlja dao ako je tako. Nego, zašto ne bih išao noću tim putem? A vide ovi moji vrani sokolovi po mraku? Taj put je uklet more, ne idi njime. Tamo se noću loše stvari zbivaju. A ja u smrt nikoga ne šaljem. Hvala tebi, rode, što brineš, ali meni duša spava. Ima li na tom putu negde da odmorim? Koliko pamtim, nema. Mada, ima tamo jedna crkva. Možeš njih da pitaš ako je neko ostao. Kako god, ako kreneš njime, do jutra si u Novom Selu. Zaista? Čiča, čiča, ako je to istina, ceo dan si mi uštedeo jer planirah tek sutra u noć da sam tamo. Ajde, pričaj, kojim putem? Kuda? I tako, rekoh ja čiči ono što sam vama. Da se ne plašim tih ukletih drumova, utvara i raznih čuda. Ako je prečica, idem. Tako i bi. Pokaza on meni pravac i krenem do mene. E sad, da li on mene zeznuo ili sam ja pogrešno razumeo njegove smernice, ne znam, da ne grešim dušu. A naročito nisam znao u tim trenucima. Ali da sam ga kleo, jesam. Satima sam se truckao kroz mrkli mrak. Uskim drumom kroz neku šumetinu. Oko, iznad mene drveće, sa nekim granama, budi Bog s nama, ko da hoće da me ščepa. Na sve to, nisam siguran da je to prečica uopšte. Ako se vratim nazad, sigurno neću stići na vreme. Ako nastavim, ne znam gde ću stići uopšte. Pritom, kao da mi je malo besa i hladnoće u ko zna koje doba, čujem ja strašne, užasne glasove koji dolaze negdje iz šume. Nisam ranije čuo takve. Vranci mi se uznemirili. Ja ih smirujem, a i sam cvokoćem, ne znajući šta je oko mene. Ih, da mi je čiča bio tu, punim budakom bi ga u zemlju živog zakopao. Kao da sam u ogromnoj pećini. Nit neba vidim od guste magle, nit mogu levo, nit desno. Možda i mečki na rupu dolazim, a da toga svestan nisam. Ipak, truckajući se, na jednom, sa leve strane, primetim čistinu, a kroz maglu nazire se nešto veliko, belo. Stanem, čkiljim i shvatim da je to crkva, bela crkva. Nju je čiča spomenuo, dakle, ako mu je verovati, na dobrom sam putu. Znadoh i tad da čiča nije kriv, ali morao sam nekoga da okrivim. Bolje sam se osjećao. Usmerim konje i kočiju ka čistini. Zaustavim se ispred crkve i siđem. Ne vidim živu dušu. Čak ni svetlo da dopire iz crkve. Pa valjda bi sveća gorela majkom. Kako god, nisam imao drugi izbor, te krenuh unutra da pitam za prenoćište, pa da zorom svoj put nastavim. Gurnem vrata rukom, a ona se otvoriše uz glasno škripanje koje odzvanjalo prostorijama crkve. Iako beše mrak, istog trena shvatih da je crkva prazna. Prosto se dalo osjetiti. Držim fenjer u ruci i tumaram tražići klup, krevet, nešto, bilo šta. I pronašao sam u zadnjem delu crkve. Raščistio krš sa klupe i legao spustivši fenjer na mali sto pored. Lako sam zaspao, ali brzo nakon toga probudio me čudan,
jeziv, sablasan zvuk koji je dolazio iz prednjeg dela crkve, negde iz pravca ulaznih vrata. Otvaram oči, ali dalje je mrak. Svatam tad da se moj fenjer zagasio. A vatru nemam, šibice mi ostale na kočiji. Taj zvuk sam čuo i drugi i treći put i nikako se nisam osjećao ugodno zbog toga. Nisam znao šta je u pitanju, niti sam mogao da naslutim. Bauljao sam po stolovima i nekako napipao sveću, ali šibice, jok. Nije mi bilo druge, no da krenem napred, ka prednjem delu, ka vratima. Mic po mic sam išao da ne bih pravio buku ili da se ne bih spotakao. Ipak, kako prilazih velikim ulaznim vratima, videh siluetu osobe u belom, baš kod vrata stoji. I vidi se, tamna vrata, te se belo dobro ocrta. Zastadoh i uplašenim, nepoverljivim, plitkim glasom upitah: ko je to? Nisam dobio odgovor, ni glasa, te sam ponovo pitao: ko si ti? Šta tražiš ovde? Umesto odgovora i reči, usledio je glasan i bolan jauk poput krika koji kida sve pred sobom. Pretrnuh iste sekunde i pojurih levo ka zidu i prozoru. Udarih u neki sto i rukama tražim nešto što bi mi moglo pomoći, a tako napipam šibice. I šta ću? Otvaram, uznemireno pokušavam da upalim vatru, ali ne ide. Ovlažile su prokletinje, neće da se zapale. Mahnito pokušavam prvu, drugu, treću, četvrtu i konačno uspevam. Prislanjam sveću, palim fitilj i shvatam da je silueta u belom na svega neki korak od mene. Bila je to žena, duge crne kose bledog lica i bele blatnjave haljine. Ponovo sam ju upitao: šta želiš? Ali odgovora nema, samo krik, taj razarajući krik. Znate li da sam se u trenu skamenio? Tresao sam se poput pruta, a nisam mogao da se pomerim. U glavi mi je vrištalo, a noge proklete zakucane za pod. To nikada ranije nisam doživio. Samo sam držao sveću, širom otvorenih očiju, dok mi se ona lagano, vrebajući, unosila u lice. Tada sam je sasvim video. Oči krvave, kao da je sve popucalo u njima. Lice i koža bledi, ali nekako ispucali kao da je odbačena, ofucana lutka. Zubi iskrivljeni, iz ušiju viri skorela krv, a ona gleda u mene sa mržnjom i bolom istovremeno. Ne znam da li su ti krici dolazili da bi mene uplašila ili zato što je ona uplašena. I dalje sam stajao, a ne mogu da objasnim zbog čega. Podigla je ruku i svoju šaku približavala mom licu pokušavajući da me dodirne. Tada primetih da su joj prsti prljavi, krivi ili čak možda polomljeni, sa puno zemlje ispod nokti. Onog trena, kad mi je dodirnula obraz tim krivim uprljanim prstom, zaurlao sam poput tebe, bacio sveću i potrčao ka vratima. Otvorio sam ih i, ne gledavši iza sebe, pojurio ka konjima i kočiji. U treptaju oka odvezao sam ih i našao se gore držeći uzda u rukama i urlajući na vrance da krenu što pre, odmah, sad. Usled straha, nisam se osvrtao, nisam smeo da pogledam ka crkvi plašeći se da je ne vidim. Konji su lagano krenuli, ali umjesto olakšanja, osjetio sam da me nešto ščepalo za nogu. Pogledam i vidim nju. Opet tri, njeni stisnuti zubi, krvavi pogled i ruke koje me vuku na dole da me zbace sa koči. Srećom, Bogu Gospodu hvala, srećom. Kamđiju kojom sam konjima požurivao, čvrsto držah u rukama, te počeh da je udaram po rukama i glavi, da urlam, vrištim, proklinjem i otresam nogu, sve dok me nije pustila. Vranci su ubrzali, a ja unazad gledah i videh je kako stoji u mesto. Odustala, urla, cepa nebo, ali ne polazi za mene. Mislim
da sam sat vremena bez prestanka zavijao na jadne vrance da požure, da ne zastaju, da nastave i da idu brže. Držao sam se puta koji me je Čiče uputio i nisam se zaustavljao do zore. Tek se razdanilo kada uđoh u mesto kojem pođoh, u Novo Selo. Nit sam pitao za farmu, nit sam mislio o njoj, već sam videvši prvu kafanu zaustavio kočiju, uleteo poput vraga, seo na stolicu, zapalio duvan i gledao u jednu tačku. Slutim kako sam izgledao, jer sve oči tamo bejaše uprte u mene. Rekao bih da sam tek tad ponovo počeo da se tresem, kada me je popustilo i kada shvatih da je opasnost ostala za mnom, u šumi kraj Bele crkve. Prilazi mi čovek srednjih godina, zabrinuta lica, seda do mene i pita: "Prijatelju, jesi li dobro? Treba li ti nešto?" Poručuje mi rakiju i shvatam da je on gazda kafane, a ja ne mogu da izdržim, već se slomih poput suve grane i kroz suze pričam mu jade svoje. Pričam da sam video utvaru, devojke, žene, da me ta utvara napala u napuštenoj Beloj crkvi. A on gleda u mene, ćuti, ne govori mnogo, ali pogledom se obraća drugima u kafani. Strpljivo je sačekao da se izjadam, pa je rekao: "Zemljače, ako će ti biti lakše, mislim da nisi video utvaru. Biće da si video devojku po imenu Marija. Već je neko vreme dosta ljudi traži i nikako da je pronađu. Ona je jadna, bez razuma odavno ostala. Bila je devojka za primer, ali niko ne zna kako i sa kim. Jadna i nesrećna ostade u blaženom stanju. Taj nije hteo da je ženi, a ona od sramote ode i porodi se daleko odavde. Pobegla od oca i majke, plašila se šta će ljudi u selu reći o njoj. Jednom se pojavila bez deteta i koliko se zna, rešila ga se, ubila i zakopala. Od tada je poput utvare, bez uma i mira, nema razuma u njenoj tužnoj glavi, a njen otac ju je više puta pronašao napolju kako rukama crnu zemlju kopa tražeći nešto, tražeći dete. Ponovo je pobegla od kuće, ali eto, do sada se nije znalo gde se nalazi. Tužna ti je to priča, prijatelj. I preteknem nekako. Lakše mi je palo ovo saznanje, premda mi nje beše žao. Ali žao mi i mene. Mogao sam i ja bez razuma ostati. Ali ipak, kad se sve sabere, na kraju je Rade Gige Nikolić, kočijaš, ipak bio u pravu. Utvare kao takve ne postoje. Zalihe sam doterao pre nego što i dogovoren, te sam ostavio dobar utisak. Sebi sam time otvorio još nekoliko vrata, ali moram priznati da nikada više nisam pošao putem za koji drugi tvrde da je prečica. Jer prečica kao takva, nikada ne možete znati kuda će vas odvesti. Da li na pravo i željeno mesto ili u ludilo. Ne zaboravite da svoje priče i iskustva šaljete na naš mail. Pritom, ukoliko volite ono što radimo, a niste nas još zapratili, učinite to klikom na subscribe ispod samog videa. Hvala što pratite i time omogućavate da zajedno rastemo. Postajemo ozbiljni i ponosni smo na to. Veliki pozdrav od Baba Jage.